štapovi klinci predstavljaju sljedeći plan, ili 70 sljedeći plan, ili ne. Sve ima svoju cenu, znaš šta je daša, znaš šta je svoju i šta se dešava. Ti ih kupiš i krene da znaš imao. Tog dana, što to je, sve mi interesuje. I sa kojom kamerom se radio. I ovo, i ovo. To ne da se može da ti kupiš. Je, sad da vam A nije da ti ubacuš, jer nije zašto. Sve to, sve to dođe, govorim. Prirodnu selekciju koja nije dobra, ti u određenim, razumeš pazice, ti u određenim, znači šta je to, da ne u konkurentnim uopšte, u opštim poslovima kojima se bave. I kada da je. To nije da bi se vratio. Bože, ja sam skoro avljeno zdjeti, evo što se ne može. To je poksa. Vasko Vasković je, kako znam, otprilike takav kakav jeste. U zadnjih 4 godine, od kada je slušao jedino što je počeo u tom trenutku da je prosto se ustavio, on je počeo da pije sad, što može piti se to se žena stavio na. A nije izrađice ništa. Čekaj, čije veće greške? Na sukcima. Ona kaže da njega. I sad upravo. Ali on se... Ne znam spravo. S mnogima sam, sa svima sam radio. Mnogima sam i vodio za kako to stoji, šta se dobro. Kod nas, znaš, ovako, ti da kažeš je ovo je dobra fotografija. Znaš ono koje da čučiš, razumiješ? A kod nas ti iskuči, kod nas svi vole da kritikuju, a nisu lični baš. Jedna stvar da tebi stvarno rekao za ovo treba. Imaš ukaš motalice i mobi piške matere pa dežerač. Isto tako to ideš. Evo te, radite sad. Igram što to mesec. Ovo intervju, varijanti. Vidimo se nešto kao. Nešto bilo tako priča. Nešto je bilo, ima veze s nekim godišnjicama, nešto. To je ispalo da je skuplje da ti radiš u našoj produkciji nego da kupiš foto po izgledu neke ekstremne tehnikom, s odmenjenim stvarima, s odmenjenim novim slovnijima, razumeš, a ti ti ne treba nikome da se navoliš, to je pokreo da se razumeš šta hoćeš. A tebi, Neki dana sam nekako šao. I onda oni kažu Nikola, idete vi. Ako ne znaš ti ovako, zakačiš se vozač koji prati, koji, razumeš, pomaže njemu, snimati. Ja ti pričam po tom nivou. To ti je upošljavanje ljudi. Daj bre da radiš što misliš da je malo sve vreme. O tome ti pričam. A čekaj, zašto? Tebi to pričam. To tvoje greška je moja. To je dijametralno suprotno kada grada teba, nema veze. Ovo je nešto, pizza 32, ozbiljna pizza. Sa ženskom na večeru bez da se baviraš. Da piješ vrhunskog piva. Ovako. To je nešto dobro bilo. Koja je boja, koja je svetla, šta ti ja slikam? Koji su za mene? Ma ima definitivno različite Da. Platimo račune, a ne da živiš. Gospod. Ja sam majstor radio i u trafici, prodavao slike i... Ali, upravo ti kažem, rok ti je još 15 godina. 57. godište, znači 8 više od mene. Ja rekao, šta? Kaže, ovo sam gledaš fasad. Kaže, ja vam to pričam zato što sam ja prešao tih jebenih 5 banki, razumeš? Ja rekao, jebote, šta mi je sa ženom? I ko da mi nešto stoji ovdje? Ma jesi ti išao za tih 6 meseci na pregled? Ma nisam. Pa eto. Što nisi? Pa eto. Organiziraj. Ovo je neki naš... Iskreno ti kažem... Ja kući recimo ne pijem,
I to bi bila ekipa ovako na snimanju i sestra kaže, učite sok, a mi došli kod vas, vi kao dajte prvi. I mi uremo smeka. Nije bilo futbol isto. Nije bilo varijantno, recimo prvih 3 minute na utakmici. Ispod bude, došlo da vidimo osvrta pre 65-6 godina. 5 godina, teško, Ostavio, jes. I pošao, u tih 8 uspješno